睡死你了。我的妈，好可怕！Čekamo kolegicu, nije ovo nikakav skup. Tako da, samo što znate, smo došli. Naravno, znači upozoravamo samo kolegicu, idemo odmah prvi put. Smatrajte upozorenje, jeste. Nemate, znači, prijavu za javno okupljanje. Šta nije ovo javno? Čekamo kolegicu, idemo dalje. Nisam završao, nemate prekidati, molim vas. Znači, nemate prijavu za javno okupljanje. Ovo nije okupljanje. Da znate, ako dođe ostala grupa, ostali članovi vaše. Eno njih u parkiću, on neće dolaziti ovdje, mi čekamo, čekamo drugaricu. Hvala. Hvala vam. O Bože, dragi. Znači sad kad se budemo dogovarali, čao čao, kad se budemo dogovarali s nekim pod krivog sata, moramo podnijeti zahtjev. Znači mi moramo podnijeti zahtjev da se nađemo sa nekim pod krivog sata. Boji se djetek. Šta je reći?